Daubaits. A mi se da nisam predala osobno. Ma nikako, zamak Mražić mora da sija više od svih. Jelka je baš divna, zaslužila si novogodišnji paketić. Slažem se, meni je najvažnije da sva deca na vreme dobiju paketić. Ova godina je bila baš teška. Roditeljima i nastavnicima je jako teško da nauče decu da budu poslušna, dobra i lepo vas. Da ti je dosadno kada umesto mozga imaš paučinu. Ajde ti, kada si toliko pametna. Ajde kaži, kako ćemo da skupimo slatkiše za doček. Ajde, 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 smisli, ajde. Imam ideju, ajde idemo. Ali nećemo. Na Mars. Pa neću na Mars. Ču na Mars, pa da me pojedu masom. Počupala za kike, jer je učiteljica rekla da je njenfrtaš najbolji u razredu. A što? I ona je meni rekla da nemam original patike i da mi je haljina ružna. Dobro, to je znači. Mislim, moja baka kaže da ako je neko loš prema tebi, ne treba i ti da budeš takav. Jao, Mirko! Naravno da ne idemo na maskebal. Ajde oblačite ti kažem, ovo je kostim Deda Mraza. Ali malo da si kazala... Ne, Mirko, ja ti sada kažem da ćeš ti biti Deda Mraz. Deda Mraz? Da, da. Ej, lažni Deda Mraz.